Mi autizam da izlečimo ne možemo, ali predrasude autizmu možemo i moramo. To zavisi od društva. Inkluzivno obrazovanje nailazi na prepreke tamo gde ljudi nisu u stanju da se izbore sa sopstvenim strahovima, gde nisu u stanju da se izbore sa predrasudama, gde nisu u stanju da pogledaju na svet oko njih. Kada detetu koje boluje od autizma učinite svet bar malo prihvatljivijim, kada mu dopustite da uđe u vaš svet, ili kada on nama dopusti da bar krajičkom oka, da bar dodirom prsta uđemo u njegov svet, onda možemo da kažemo da smo svet promenili i da smo ga promenili na bolje. Vi koji se bavite inkluzivno obrazovanjem, radom sa decom sa posebnim potrebama, se razlikujete od većine ljudi. A razlikujete se zahvaljujući neverovatnoj upornosti i predanosti, jer ljudi kada dođu u susret sa decom sa posebnim potrebama, ili jako brzo, skoro odmah, napuste tu borbu, ili se njoj posvete za ceo život. Jednom kad uđete u njihov svet, tek onda shvatite koliko imaju šta da ponude, koliko imaju šta da daju. Osobe s invaliditetom uopšte društvo posmatra po onome što one ne mogu, po onome što one nemaju. A na nama je, svima zajedno, da taj ugao posmatranja promenimo. Da vidimo šta imaju i da vidimo šta mogu. Ako ih tako budemo cenili, ako ih po tome budemo cenili, onda ima nade za naš svet. Mi danas imamo slučajeve da država, to ne slučajeve, imamo praksu, da država daje značajne podsticaje za zapošljavanje osoba s invaliditetom.